pokrenut je pre nekoliko dana. Naime, zbog videoklipa u kome kritikuje ponašanje pojedinih internet zvezda u Srbiji, youtuberka Kristina Kika Đukić ušla je u otvoreni sukob sa bakom Prasetom. Pljuštale su uvrede i psovke, a u sve to uključili su se i njihovi fanovi, uglavnom tinejdžeri. Neki od njih hteli su čak i fizički da se obračunaju, što je ozbiljno uznemirilo javnost, a prvenstveno roditelje. Jesu li internet zvezde svesne uticaje koje imaju na mlade u Srbiji danas, vode li računa o tome šta objavljuju i kako komuniciraju na društvenim mrežama? To pitam poznate youtubere Kristinu Kiku Đukić i Bogdana Ilića, poznatije kao Baka Prase, koji se inače našao u društvu Nikole Tesle, Novaka Đokovića i ostalih ličnosti koji su mladima danas najveći idoli. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala puno na pozivu. A pre toga, da, pitamo i vas, da li youtuberi svojim ponašanjem loše utiču na tinejdžere? Šta mislite? Dakle, pošaljite SMS na 9292, opcija 1, ako je vaš odgovor da, ili opcija 2, ako je vaš odgovor ne. Evo, dakle, najpre čestitam. Našli ste se u društvu Nikole Tesle. A šta je, kao naučnik, ono, pored naučnika, klasika. Novaka Đokovića. Sportista. I kada vi to vidite, šta mislite? Šta mislim o tome? Da. Pa iznenadio sam se iskreno, jer nisam ni znao da se takve istraživanja vrše, ali kad sam video koliki zapravo uticaj imam kod ne znam koga, ne znam da je vršeno mladih ljudi istraživanje na... Da. Mladi ljudi koji navode ko su njihovi idoli. Da, i tu su se našli, doduše zaista i neki pevači, i sportisti, ali eto, Nikola Tesla... Ja mogu budem sve po potrebi ako treba. I Nikola Tesla. Tako, dobro, ne, nisam još na to nivou, ali učim ja. Dobro. Ajmo da mi sada da se vratimo na našu temu. Dakle, šta se to desilo? Ja sam vas pitala na početku da li ste se pozdravili, da li ste se rukovali, da li ste rekli jedno drugom zdravo. Još uvijek je svađa. Ne može da se zakopa ratna sekira prema što je sve rečeno što ima da se kaže. Kristina, što se dogodilo? Zašto ste vi imali tu potrebu da kažete eto sve to što ste rekli u tom klipu za koji znam da znaju oni koji vas prate o čemu je reč? Vi ste zapravo rekli da neki youtuberi, aludirajući tu i na Bogdana, aludirajući na to da i on utiče negativno na mlade danas. Eto, dakle, šta je bio vaš neki razlog zbog čega ste objavili taj video? Pre nego što počnemo uopšte sa celom ovom dramom, želim da samo kažem jednu jako važnu stvar vezanu za ovu celu situaciju, a to je da su se kroz ovu dramu provukle jako teške teme. Jedna od najtežih bila je tema raka i ovim putem želim da se izvinim zajedno u ime Bogdana. Svoje deci obolele od raka kod koje smo izazvali reakciju na sve ovo i pošto su i Bogdanu i meni odskočile znatno pregled i kao i monetizacija, odlučila sam da se zajedno sa Bogdanom pridružim i da doniramo sav novac koji smo zaradili od ove drame, da doniramo oboleloj deci. A o čemu se radi? Sada da počnemo od svema. Ne, o čemu se radi? Ajde, objasnite to. Mislim, morala bi to da dođemo do raka, morala bi da počnemo od početka. Sve je počelo od jedne pesme koja se zove Drama. To su snimili su par youtubera i u toj pesmi u suštini oni su iskazali neke negativne strane YouTube-a. To je okej. U toj negativnoj strani pronašli su se Baka i još jedan youtuber i odlučili da odrade reakciju na to što je sasvim okej. Problem je nastao onog momenta kada su oni u toj reakciji brutalno omalovažavali jednog youtubera koji je znatno stariji od svih nas i koji je već duže vremena na ovoj sceni. I smatram da je taj video prva bila loša poruka za decu, jer su se oni u tom videu bukvalno pokazali su kako treba da tretiraju starije, a oni su ga, mislim, znatno omalovažavali. I tu je već nastao problem. Ja neko koja sam već duže na ovoj sceni gledam to i ćutela sam sve do tog momenta i odlučila sam da jednostavno imam potrebu da kažem ljudima kako ja to vidim današnji YouTube nakon nekoliko snimanja i da vidim veliki problem u drami zato što se kroz te drama vide snima najviše vulgarnosti i nasilja. Jednostavno ima... I vaša reakcija na to je bila pa brutalna, evo da tako kažem, pošto sam ja pogledala juče ta neka 2-3 klipa i ne mogu da kažem da sam tu videla nešto lepo i pristojno. Naravno.
Zato što kad se neko svađa, uglavnom nema tu ničeg lepog i pristojnog. Izvinite, samo da kažem. Dobro, ali reći možda može da se bira. Naravno, posebno kada je to javno. Naravno, može da se bira, ali sad gledajte ovako, kako ja gledam na to. Sad ja uzem da biram rečnik, jer je javno. I onda automatski nisam ja. Ja jednostavno kada izlažem svoje mišljenje, svoje stavove na YouTube-u, ja se predstavljam kao ja. To što ja opsujem, to ja smatram da nije uopšte nešto toliko strašno niti bitno, jer evo, uvijek dajem primjer, ja psovke nisam nikad čuo u kući od mojih roditelja, nikad. Nijednu psovku u životu, a sam to pokupio iz škole, iz društva. I onda dođu ljudi i kažu, pa psovke su toliko strašne, youtuberi su najstrašniji, baka prase najstrašniji jer psuje. Nisu samo psovke, to su uvrede. To su uvrede, neka, psovke, uvrede, dođe ti na isto. Ali, kako se zove, šta ja smatram da je tu bitno? Kad se svađaš, svađaš se. I to je ljudima zanimljivo. I generalno niko se ne svađa bez razloga, zar ne? Ali kažu da je to podstaklo vaše pratioce, vaše fanove, da su oni praktično želeli da se fizički obračunaju. To je glupo, zvali su me kao će se tuku. Ja sam zato i došao ovde da ja nešto razjasnim. Jako bitno, poruka za roditelje i za sve ljude koji gledaju. Pošto moji mlađi fanovi, oni znaju, ovo ja ne moram njima ovo da pričam, jer već znaju, ali i roditeljima to mora se kaže. Deca nisu glupa. Deca nisu idioti i decu konstantno roditelji podcenjuju. Mislim, ne samo roditelji, nego ljudi koji nemaju decu se mešaju na tu temu kao ja, deca ovo, deca ono. Deca nisu glupa. Deca, koliko god bili klinci neki, znaju šta je dobro, šta nije. To što dođe dete i... Dobro, ne znaju baš sva deca šta je dobro, a to smo videli, je li tako? Pretpostavljam da ste pratili i vršnjačko nasilje i razne stvari koje se dešavaju. Samo ja da završim šta sam ja htio da kažem. Dobro. To što će dete da izimitira mene kad, ja kažem, reši ili neku psovku, to je potpuno okej što se mene tiče. Ono što ja učim decu da rade jeste da ne puše, da ne piju, da treniraju, da se ne drogiraju, a što se tiče tog nasilja, on je prva svađa. Tako da kako odjednom sad hoće deca da se tuku? To je glupost, to je 100%, znači deca nisu, kao što sam rekao, glupa, nije prva svađa, tako da odjedno se pojavljuje fizičko nasilje. I sad jedna stvar, bitna, to fizičko nasilje nisu od mene videli. Jer ja u svakom klipu kažem, znači nikad fizički nemojte da rešavate svoje probleme. I kako sad dođe do toga kao fizičko? Ja kažem... A zašto ste, sad vi objasnite, zašto ste vi rekli da mislite da pojedini youtuberi loše utiču na mlade? Ne bih se složila sa nečim što je rekao, to je da ne utiče na decu, jer je sam rekao da u svojoj porodici nikada nije čuo bilo kakvu psovku, niti da bilo šta ružno, da je odrastao u takvoj porodici i da je sve to pokupio od drugara u okolini. Da, i to svi znamo. I vaš otac je također o tome pričao. Ali to sasvim, znači, automatski poništava sve što je on rekao da ne može da utiče na decu, jer i tekako može. Koliko god roditelj bio, koliko god pokušao da vaspita svoje dete, da ga usmeri na svoj put, na dobar put, i šta to dete sutra izađe sutradan u okruženju je drugara koji sada prate trending, a sada se zna šta je trending, a to je drama. Sasvim, znači, automatski se ne poništava sve što on rekao da ne može da utiče. Da li je to razlog što kažu da mnogim youtuberima negde opada ta popularnost, pa sad vi pokušavate tim međusobnim svađama? Da li je zapravo ovo sve glum? Ne, ovo nije, ovo je... Činjenica je da sam ja zvezda. Činjenica je. Ne kažem to sad kao da sam ja ne. Nego jednostavno imam ogromnu popularnost. Koliko pratilaca? 1,5 miliona. 1,5 miliona? Dosta, da. Na Instagramu oko 800.000. 900 i nešto, juče sam proverila. Ali, evo, što ona kaže, utičem na decu, deca psuju zbog mene. Ja kad sam odrastao, ako se sećamo svi tog perioda, nije bilo davno, pre 10 godina, kad sam bio u školi, nije bilo YouTube-a. Od koga sam ja? Ko je naučio moje drugare da psuju i ko je naučio mene da psujem? YouTuberi. Nema veze to sa YouTube-om. Ali osjećate li vi tu odgovornost? Ja sam čitala i taj intervju koji je dao vaš otac, koji vam je rekao negde da vam govori to, da bi trebalo svoju popularnost da iskoristite na jedan pozitivan, dobar način. Dakle, evo, upravo to, protiv tog vršnjačkog nasilja. Ali odakle se vršnjačko nasilje pojavilo? Ne, naravno, nije na vama. Ali nema vršnjačkog nasilja zbog toga što se ja prozivam sa njom, što se ja prozivam s njim. A zašto ne poslušate svog oca i malo ne upristojite taj reč? Ja to i radim. Ne, rečni. Zato što onda neću biti ja.
Sad zamislite ovako, zašto ja imam... Ali je li to onda podsjeća na reality? Je li to onda podsjeća, vi na taj način, je li vi to želite? Ne, ali poenta je što... Zašto ja imam ovoliko popularnost? Je se iko ikad zapitao? Niko, znači svi dođu i kažu vidi ga baka prase, vozi Porschea, ima rolija, njemu je super. Šta vi mislite? Ali niko ne vidi period kad sam ja sam živeo, plaćao stan, račune, hranio se sa 250 evra. Sve plaćao sam, zato što sam rekao, ok, bacam se u džunglu, jer ja moram nešto da napravim od sebe. I niko ne vidi taj period i taj put do toga. I sad kako sam ja došao do popularnosti? Zato što sam bio ja. Znači, vidiš brda youtubera, svi hoće kao oni su... Svi su fake, to je sve laž. Ali evo, da pitam ovako. Glumiš neku ulogu i ti si kao sad dobrica. Ali kada vi napišete na Instagramu dečak ili abortus... To je fora, crn humor. Neko dođe ispriča vic i kao... Jao, sram te bilo, to su bre fore i vicevi, a to što je sad društvo i okruženje previše osjetljivo za sve to, jel sam ja kriv? Ne, nego jednostavno sad roditelji i svi previše štite svoju decu. Znači, bukvalno, ti si moje zlato, to je znači isto što sam teo kažem, ti si moje zlato, ti si najbolje dete na svetu, tebi niko ne sme ništa da radi. Pa, znači, proces odrastanja je da u školi ja se potučem s nekim. Ne zato što ja hoću, nego... Dođe do toga, deca to rade, tu ono bacu se u prašinu i krenu. To je proces odrastanja. Ok, problem je nastao kada sam ja napravila taj video i iznala svoje mišljenje. Ja bi bila ok, znači ja nisam u svađi. On je možda u svađi sa mnom, ja sam iznala svoje mišljenje i to je to. On je uradio reakciju na moj video. Ja bih bila sasvim ok da je on rekao... da mi je odgovorio argumentima, on je odgovorio uvredama, izvini, što jeste istina. I ja bih bila sasvim ok sa time, nego već on je počeo mene, znači on je bukvalno počeo sada to vršnjačko nasilje na meni, jer ja sam počela da dobijam negativne komentare. Pa da nisi pričala gluposti ili je bilo negativne komentare? On je rekao da zaslužujem negativne komentare, ja sam se slikala u kupaćem, da jednostavno šta očekuješ? Ako se slikaš u kupaćem, ti si devojka, ti zaslužuješ da dobiješ uvrede da si ovo, da si ono i šta mi sve treba raditi. I samim ti mislim da je to jako loše, da šalje lošu poruku deci, jer koliko on god rekao da nema uticaj na decu, ima, jer samim tim što on sad to izgovorio u videu, umjesto da on kritikovao samo moj kontent, a ne mene kao devojku, mene kao osobu, znači kao youtubera, ja bi bila okej. Sada on vrši taj uticaj na decu i sada meni njegovi fanovi šalju poruke ti si ovo i šta ti te sve treba raditi, dobijam pretnje, mislim to su deca, znam da nije ništa strašno, ali u svakom slučaju mislim da je to jako loše što radi. Nisam rekla sve, znači ja sam čak u svom videu rekla on ima dobre videe. Ja prva gledam njegove videe u kojima, ne znam, donira deci itd. Ali rekla sam da je samo problem drama i da li možemo samo da prestanemo sa dramom, zato što je... Može da se prestane s tom dramom? Ili je to važno da bi se dizala i dalje popularnost? Molim? Ali možda se prestane sa tom dramom ili je to važno da bi se dizala dalje popularnost? Ne, nikako. Ili da bi se zadržala popularnost? Poenta je u tome što drama dođe tako što neko poput nje dođe isprotiva nekoga. Iznese svoje kritičko mišljenje. I onda neko ne može da prihvati tu kritiku. Ja nisam upadao u reč kad si ti pričao. Dobro, izvini. Znači, dođeš, izneseš mišljenje i ti mišljenjem ti nekoga uvrediš. To što si ti lepo iznala svoje mišljenje, je li to bitno? Nije, ti si nekoga uvredila. Pa dobro, ali normalno je imati mišljenje, iznositi svoje mišljenje, ali nije normalno vređati. Čekaj. Normalno imati mišljenje i argumentovano ovo što je ona rekla, argumentima reći da bi se nešto ne sviđa. Možda ispratili šta se dešavalo? Jesam. Jeste, sve klipove. Pogledala sam njen klip, pogledala sam koja je tema, zašto je pokrenuta tema raka, ako ste pratili? Zato što ste vi pričali o tome da je njoj opala kosa. Nije opala kosa. Neću da kažem zašto, ja sad neću kažem. I ne zna zašto. Ja sam pomenuo... Ali tako je, jel da? Ja sam u pravu. Tako je, ja sam pomenuo šta sam čuo, zašto ona... Ali, i ona je pomenula temu raka, bez ikakvog razloga. Ne, nije bez ikakvog razloga. Ajmo sad da raščistimo zašto se došlo do te teme raka. Ali da samo da završimo ovo za mišljenje. Jer je to vrlo osetljivo, znate, to je ovo sve što pričamo je jedna stvar, ali ovo kad pričamo o bolestima, to je zaista... Ne, znači mišljenje. Ona ima pravo na svoje mišljenje i ona je mene fino isprozivala. Jer ja imam pravo na svoje mišljenje. Kako to onda ima ona, ja se drugačije izražavam od nje.
Ja imam prava na svoje mišljenje, je li tako? Ali znam, ali taj način izražavanja... Čekaj, ja treba sebe da promenim skroz da bi se prilagodio nekom društvu. Ali znate kako, tanka je linija između verbalnog nasilja i fizičkog nasilja. To će vam reći svi psiholozi, svi psihijatri, sociolozi i tako dalje. Znači, ipak bi možda trebalo o tome da vodite računa. Hoćete, Kristina, da kažete u vezi sa tom osetljivom temom za koju ja stvarno nisam ni želela da je otvaram ovde, ali... Ok, imati svoje mišljenje i reći svoje... Izvini, možda ne pričaš dok ja pričam. Feminizam na snazi. 2 žene protiv jednog lika. Ajde. Ne, apsolutno. Ja sam mentalno jači od obe duplo, ajde. Ako možete da dovedete jednog muškarca da nam se pridruži, neće mi biti problem. Ok, imati svoje mišljenje i izneti ga i ja bi bila sasvim ok da on izveo svoje mišljenje i uputio meni kritiku na osnovu mog YouTube kanala, ali on je počeo mene lično da vređa i da ulazi u neku moju intimu i jednostavno neke stvari koje ja nikada nisam javno izjavila. A jedna od njih bila je gde je rekao da sam ćelava i da nosim periku, što je istina. I iskreno u tom momentu sam se razočarala jer to je nešto što nikada nisam nigde objavila. Zašto sam to rekao? Ajde u kameru. Nemam. Ok, on je u svom videu rekao kako se ja slikam gola i počeo ljudima da govori ona se ono radi i onda sam dobila poruku od... Rekao sam polugola. Ne, rekao si gola. Posle sam rekao gola. Posle toga sam rekao gola. Pa, rekao si gola. Tako da ja sam dobila poruku od ljudi i oni su mi poslali njegovu golu sliku. A znate koliko dobro izgledam na toj slici? Zver. Zver, baki. Znači ono... I ja sam objavila tu sliku, naravno cenzurisano, i napisala na mom Instagram storiju evo ko se zapravo slika go. Licemerje. Licemer je izneti svoje mišljenje. Dobro, da čujemo. Dobro, okej. I onda je on, zapravo, on je napravio video i rekao da to nije bilo u redu zato što on tu sliku, tu je on sliku i on poslao, ne znam, nekoj devojci i da je ona to screenshotovala i poslala svima. Pre 3 godine prema što sam bio poznat. Da je to bilo privatna. Ja sada sam pogledala taj deo, bila sam ono, to nije bilo okej, nisam znala da je bila privatna. Čudo, ej! A onda posle kada sam se... Samo minut, ovo je jako bitno. Posle kada sam se izvinila što sam objavila tu sliku, svi su mi rekli pa čekaj, mi smo svi znali za tu sliku već. Znači, i on je sam posle prikazao da je on u videu već objavio tu sliku. Ta slika više nije bila privatna, bila je javna. A ja za svoju kosu i to da nemam kosu nikada nisam nigde objavila niti rekla. I to je bilo privatno. Jel vi iskreno čujete šta ona priča, koliko je ovo glupost? A može izvinjenje zbog toga? Ja da se izvinim? Zbog toga, sa kosom, da. Što da se izvinim? Ne, on je rekao da bi se izvinio samo ako imam brak. Ja smatram da sam pogrešio? Ne. A šta... Zašto bih se izvinio? Evo zbog, da, kažite. Što se tiče ovog privatnog, znači, to što je neko izbacio već, jer sam već bio u drami, znači nije prva i ne napajanje zato što je žensko, nego kad se prozivao s jednim starijim čovekom, koji je bio mnogo jači od mene, tada, stari čovek, jači youtuber, mnogo neuporedivo, on je izbacio moju golu sliku tu u nadi da će me srušiti. Šta je to uradilo? Samo ako me podiglo, bam, jer su ljudi rekli koliko si ti jadan. Ona nije znala da je ta slika javna i pokušala isto da uradi kao taj. Ne, nisam, nego sam samo odgovorila argumente, ako što si ti rekao sa slikom gola. Zašto sam ja čuo, kako se zove, da je stvarno smešna priča. Neću sad da je priča, ali presmešna priča i ja sam rekao tu priču. I ona kao, ne, ja sam rekao, znam ja zašto si ti ćelava, i ona kaže da nisi pomislio da možda idem na hemioterapiju. I ja kao šta? Jer koja je prva asocijacija ako devojka nema kosu i ćelava i nosi periku? Koja je vaša prva asocijacija? Da nema kosu, da nosi periku? Pa će isproba neki novi styling. Dobro, moramo da završavamo. Ćete vi još nešto na kraju da kažete? Ja bih želeo samo još nešto na kraju da kažem. Brzo, zato što smo probili vreme. Realno, ovo je najzanimljiviji program koji ste imali skoro. Dobro. Šalim. Nisam je rekla se ne slažem. Generalno, poanta u tome što je pomenuta, znači da rašicimo tu temu raka, to je ozbiljna tema, zar ne? Ta tema je pomenuta u nadi da ona skrene malo mržnje sa sebe. Apsolutno ne. I krenuli su... Apsolutno ne. Ne, znate kako je to krenulo? Sad ću da vam kažem. Da, kratko. Brzo ću da kažem. Zato što sam ja u svom videu rekla... Ništa nije više jasno, iskreno. Kažem, a neću da uzlazim u vašu privatnost, pa ćemo ostaviti ovo ovako. Mislim, s obzirom da je javno, evo, brzo ću da vam kažem. Znači,
on je isekao taj deo, kada sam ja rekla da li nisi možda pomislio da idem na hemoterapiju, koja je prva asocijacija, on je rekao, ona je rekla da ide na hemoterapiju, to znači da ima rak. I njegovi ljudi i moji ljudi su se pobunili, jer je on bukvalno uzeo moje reči iz konteksta i to nije tako. Ajmo ovako, sad se lepo da se rukujete ovako preko stola, preko mene, da kažete da ćete obustaviti ovaj rat. Hoćemo li da obustavimo? I to je još jedno nepoštovanje. Ćemo danas da stavimo tačku na ovo. Inače, moja pesma izlazi u 2 sata. Jel može tačka? Divna pesma. Molim? Jel može tačka na ovu priču? Ne, mislim, znate kad je tačka na ovu priču? Danas u 2. A može tačka, Kristina, što se vas tiče? Ja sam svoj video odavno završila. Hvala. Hvala, da vidimo šta kažu naši gledalci. Koliko svojim ponašanjem utičete na ponašanje mladih u Srbiji, odnosno kako utičete, koje je pravo? Da li youtuberi svojim ponašanjem loše utiču na ponašanje tinejdžera? 80% kaže da, 20% ne. Da. Eto, hvala vam. Mi sad idemo na kratku pauzu. Mogu kažem? Evo, može. Ali najviše svojim ponašanjem utiču roditelji na svoju decu i to zapamtite, ne youtuberi. Apsolutno, to se svi slažemo. Hvala.